ali tradicionalno lomljenje čestice održano je ispred hrama Svetog Save. Danas u 11 sati ekipa emisije 150 minuta. Ne znam da li je lomila česnicu, ali nam prenosi delić te atmosfere da pogledamo svi zajedno. Kao i svake godine, tradicionalno lomljenje česnice usrećilo je mnoge sugrađane koji su imali priliku da izvuku 33 zlatnika. Najviše su se naravno radovali oni najmlađi. Srećna je. I ja sam isto nadao. Molim? Si da se nadao da ćeš dobiti? Pa da. Preprošle godine je on dobio srebrni novčić, ali bitno je da smo došli i da je on pokušao. Evo ga, i mlađi je tu negde, pa čekamo da vidimo da li će i onda dobije. Ti si dobila? Da. Si srećna? Jesam. Ćeš da ga čuvaš? Da. Moj mlađi sin i stariji sin su izvukli po jedan. Oba sina? Oba. Jeste seka dobila? Pokaži nam novčić. Onako na danu, kako ti baba pokazala. Ovo je, kako kažu, najveća česnica do sad. 33 zlatnika simbolizuju godine koje je Isus Hrist proveo na zemlji. Koliko dugo ste pravili ovu česnicu? Koliko je potrebno vremena se napravi? Pa sve je ukupno oko 3 dana. A koliko je brašna potrebno iz svega? Znaš otprilike da... Pa oko 200 kila brašna, široka je 3,80, oko 250 kila je teška. Šare su sve jestive. Za zlatnike se veruje da donose sreću onima koji ih pronađu. Međutim, bilo je i onih koji nisu imali sreće. Nema. Hristos se rodi, srećan Božić. Si našla novčić? Jesi tužna? Ne, nisam. Nismo. Hoćete doći sledeće godine? Hoćemo, naravno. Čestitamo svima koji su pronašli zlatnik. Mir Božji, Hristos se rodi.